Vuk veli, ja sam se u Srbiji rodio, a u Tršiću odrastao. I dan danas mislim da ljepšeg mjesta od Tršića nema, niti bolje i ljepše zemlje od Srbije. Poslovice Vukove o ženama. Zla žena zajma ne vraća. Žena se uzda u plač, a lupež u laž. Ženi sina kad hoćeš, a ćer udaj kad možeš. Bogu hvala, sam se udala za budalu kakva sam i sam. Šavka i zla žena, što se više peru, sve su crni. Stari panj se teško pali, ali dugo gori. Kako da vas oslovim? Gospodine Popoviću, gospodine Milutine ili gospodine Zahare? Moglo bi ovako. Popoviću, Milutine, prijatelju i Srbine. Dobro, Milutine, čime se sada bavite? Trenutno u vreme kada se zvezde na estradi teško stvaraju. Zabavljam srpski narod pomalo i bavim se skupljanjem zvezdane prašine. Šta rade ostali ljudi u Srbiji? U Srbiji svako radi tuđi posao. Domaćice vode spoljnu politiku, lekari gaje piliće, ministri prodaju benzin i Coca-Colu. Jedino pogrebna preduzeća rade svoj posao. Dobro, Milutine, kako da završimo mi naš intervju? Šta imate? Imali ti neku ideju? Ma ja bi da ga završimo sa rečima Nikole Pašića. Nema nam spasa. Pobedit ćemo.
kada ljubim, kad si s drugima mladost gubim. Kad si s drugima mladost gubim.